Planiramo na ovu aktivnost primopredaju, odnosno dodave carskih karata i odražavanje 8. marta uradimo zajedničku sali Božici. Vi znate da je zbog epidemije gripa okupljenje javno u našoj sali onemogućeno. Zato smo se potrudili da ovo bude na neki način ovako između svake smene, danas i sutra, da svi naši članovi dobiju na neki način žene da dobiju mali skromni poklon od udruženja, a ostale naši članovi članske karte. Za sve ostale koji nisu danas postali članovi, ako imaju dobru volju da se učlane, dogovorit ćemo se da mogu narednih, ajde da kažemo 15-20 dana koliko se dogovorimo, da se nakladno učlane. Jer imamo grešku da čak i naši stari članovi iz nekih grešaka nisu odgovorili papirologiju. Uglavnom, znači, nama je cilj da imamo što više i saradnika i članova, a interes nam je zajednički. Da u međusobnoj saradnji sebi omogućujemo i bolji život i bolju komunikaciju sa sestrama, zdravstvenim osobima i među nama samima. Ja bih sada iskoristio priliku, pošto sestre imaju obavezu, da prvo predamo našim članovima da znate, imamo znači redovne članove, to su mi invalidni, imamo pomažuće članove, to su naše sestre koje nam pomažu, pomagali su i pomagat će svakodnevno i postali su članovi. Imamo počasno, začas imamo počasnog samo doktora Tilija, koji zbog bolesti nije bio mogućnost da dođe, pa ćemo nakladno dostaviti člansku kartu. Evo, ja bih krenuo pomalo za naše sestre, one trenutno danas pripremili malo specifični poklon, pa niko neće da se ne ljuti, pošto nam Midika bila angažavamo najviše od prvog dana da bude porada se do prva, i ispala malo pre da skoro nismo našli člansku kartu. Neka nam drugo diruje u penziji, unuča da podiže. Sljedeća, sad nisam bila radosna. Vidika, znači sljedeći sam. To kaže na mlađima sve perspektivnika Goca. Pitamo koje se govorio, nije greška tehnički, znači ovo je Nećina ti! Nije ovačila malo. Goca, pošto ti radi sada, jer tako da se omogućemo da ništa na poslu. I ko je nažalost, ova stara generacija ipak s nama se druži. Ko je sad neki zove? Samo da se spomenuti, kaže samo. Kaže samo druže. Ovdje još jedno pola sata imamo priobređu čarski karata, za pola sata. Čao, sam. Nekim Boško Cupsike. Isto stalni saradnik koji će nastaviti da sarađuje s nama. Već sad ovako da se muški ne ljute, nećete dobiti poklon. Idemo sada redom. Među nama znači, ko su aktivni članovi koji su nam se priključili. Idem redom. Milica Pečić, evo redom. Milica, znači, sam koja je
Najmanja, ne? Ona je srećom transplantirana i uspešno se oporavlja i daj Bože da većina da dođe u ovu poziciju. Ima žena. Odmah iza nje dolazi sledeća koja također uspešno se bori, koja je transplantirana. Naš sekretar, da znate ko nam je sekretar. Znači, ti zove Angela. Zove Angela. Sad idemo ovako, kako ide redosljed? Gde su ženski? Koja je ženska? Koja je ženska? Mirka! Ajde, idemo. Mirka! Ajde, Zoran. Evo, ja vam čestitam. Živite 100 godina. Ja, puno mi je, dosta mi je ovo. Hvala, evo, Kinka. Kinka, Kinka sve najbolje. Moraš, Ovo je